Assalamu alaikum i dobar dan. Evo, dragi moji, ja ću danas da pravim krilca u rirni. Pošto ću moja suprug sam biti za večer, kontam šta da pravim. Evo, ja sam izvela nama krila. Mislim, samo ono gornje, ne čitava krila. Još se nije baš najbolje pravilo. Pa ćemo praviti krilo i paprike ću praviti. Sad ću ja ovo da operim. Ljudi, sama sebe snimam. Pa sam nešto, ne idem to baš od kuki, ali eto, ovi moji me nešto nagoni da ja probam. Tako da mi nemojte zamjeriti. Samo da uzim krpu, da sam naukla rukavice. Znači, ovdje imam neki kil, samo ove gornje, moram i malo išlupat. Tako da imam neki kilogram toga, kontala sam šta da pravim. Tako da smo nas dvoje sami za večeru, onda sam skontala da ću nam napraviti krilca. Sad ćemo da mariniramo. Znači, ovdje imam začin za roštilj, grill crider. Stavit ću njega. Jako ukusan, ja inače u Švedskoj uzmem kad idem. Tako da sam stavila toga. Stavit ću normalno vegeta, bez vegete ne može ništa. I dodat ćemo ulja. Malo samo da podmažemo, ono da bude... Evo, sad ćemo ubaciti ovo u rirnu da se malo zapeče, pa ćemo dodati poslije paprike. A ja sam međuvremenu uzela i ovdje izrezala sam paprike. I možda dodam i krompira. Evo, ljudi, ja sam ogulula neka 4 krompira, 5. Ovdje sam izrezala paprike očisla, sad ću da uzmem da začinim i da ubacim sa krilcima. Ne može ovdje. Evo ovako, uzet ćemo malo vegete i stavit ćemo na krompire. Thank you.
malo šum bibera. I malo ćemo grill kridera, znači jedna mala kačica. Ja sam stala dvije popola. Malo posve soli. I dodat ćemo ulja. Još ćemo malo dodati ulja zbog paprika. I još ćemo malo vegete. Ovako malo od ove paprike, pa nek svukud ima miris od paprika. E, to ćemo sad staviti u rijenu i nek se peče. Pa ćemo da vidimo za neki pola sata. To je to. Evo vidite. Znači ja sam to stavila u rijenu i to će da se peče na 204 stepeni. Pa ajmo reći dok se ne ispeče. Evo moje paprike, krumpir i krilca se polako peču. Nadam se da će biti ukusno. Evo moja krilca, haman su gotova. Neka i još malo, neki 5-10 minuta. Možda ću malo nasuti tekne vrhnje u njiha da malo dobiju ono paprika i neka još jedni 5 minuta 10. Evo ja sam, ljudi, nije mi nešto kamera htjela. Kažem vam da ja nisam iskusna u tome. Probala sam, nije htjela, onda je supru došao pa upalio. Ja sam međuvremeno uzela malo ove tečne pavlake i pola, ne puno, znači skroz malo, i to sad nek stoji jedni 5-10 minuta.
Pa ćemo onda da jedimo. Suprug je stigao s posla, tako da... Evo ljudi, ja ću da vadim. Para. Eći, ja sam redno isključila. Znači, to ovako izgleda. Mada je to jako vrelo sad. Evo, napravila sam kupu salatu i napravila sam paradajz i paprika. Hoćeš ti, gospodine, da degustiraš? Možeš izvati tanjir sebi malo, pa ćemo mi ići tamo da jesti. Šta je ovo? Šta je to ja? Evo ti krpa. Vruća. Vruća, trebalo je malo sačekati, ali... A malo samo oprobaš, pa ćemo mi tamo poslije ići jesti. Si zadovoljan ili? Ja. Od oka, jel? Sad kako će biti? Kako će biti, možda možda možda. Možda kašku uzeti pa. Što ono vrh nije uzeti, krompire? Paprika i krompir. Da. I krilca. Ali nisu cijela krila, to su samo ovi ovako. Ovo je prelijepo. Ovo salata začinite. Jest. Znači, kupus salata i paradajz i paprika. Prelijepo. Jel' dobro? Desetka. Jer da nisam znala danas šta da kuham. Svaka čaša. Ja sam to nekako snimila kako će izgledat, sad ne znam, vidjet ćemo. Ma bit će valjda dobro. Pravi ukus, dobro je. Dobro? Ništa, ajde odjavi. Ništa, dragi gledalci i naši pretplatnici. Hvala vam na bodrenju. Biće još mnogo videa. Malo smo sad lijepo vrijeme više i van provodimo, ali bit će to. Probat ćemo barem da jednom sedmično nešto napravimo. Da tako želim? Tako je. Ništa, dakle, budite nam pozdravljeni. Do sljedećeg videa. Voli vas ekipa Krajišnice Noraška. Ćao! Ćao.